Ja bih pozvala sledećeg predavača da se uključi. On će nam se virtuelno pridružiti ovde u amfiteatru. Radi se o Vladimiru Ataševiću, koji je zajedno sa Biljanom Kosanović, oboje iz Računskog centra Univerziteta u Beogradu, napisali rad Application of Open Source Software in Data Visualization. Vidimo te, čujemo se. Zdravo, Dodo. Ja se nadam da se čujemo. Odlično. Možete da krenete s prezentacijom. Dobar dan svima. Ja sam Vladimir Atašević. Ovde pred mene, pa rekao bih, moja cimerka iz kancelarije, Biljana Kosanović. I mi smo zajedno radili na ovom radu, gde bih u narednih 15 minuta predstavio softver otvorenog koda koji se mogu koristiti za vizualizaciju podataka. Na početku bih želeo da definišem šta je to vizualizacija podataka i ja bih to rekao da je to zapravo jedna vrsta tehnike kojom se prikupljeni podaci dobijaju neku svoju grafičku predstavu. Postoji veliki skup alata i biblioteka koji se mogu koristiti za vizualizaciju podataka i oni se razlikuju po različitim parametrima, bilo po tome po kojim licencama su dati, da li su to u pitanju komercijalni softver ili su u pitanju alata otvorenog koda, dok sa druge strane se oni mogu bazirati na različitim programskim jezicima. Moje iskustvo je najveće u radu sa bibliotekama koje se baziraju na JavaScript programskom jeziku. I ove biblioteke koje su predstavljene u ovom radu su D3 i Chat.js, obe se takođe baziraju na JavaScript jeziku. Navedene biblioteke, pored toga što služe za vizualizaciju podataka, one nude veliki broj pratećih funkcionalnosti i metoda koje su se pokazale kao neophodna potreba prilikom obrade podataka. To nije samo generisanje grafikona, već recimo prilikom obrade podataka u vidu manipulisanja sa različitim formatima. Ovde bih dao jedan kratak pregled kako se to vremenom razvijala vizualizacija. Prvi neki značajni promene, da kažemo, su se javile početkom 16. veka, gde su sa prvim nekim zapisima koji su vodili evidenciju recimo različitim popisima stanovništva kroz razna dokumenta ispisali, zapravo su zapisivali neki, možemo ih nazvati podacima numeričkim, koji su se mogli koristiti za neku primitivnu grafičku predstavu. Vremenom kako su dolazila nova otkrića u matematici i fizici, tako se javila potreba da ti novi podaci dobiju neku drugačiju formu zapisivanja i na kraju kada su se pojavili računari i kada su moderne tehnologije, internet i mobilni telefon i postali naša svakodnevnica, naprosto je bilo neophodno i razviti nove metode da se ti isti podaci predstave kako bi se u moru svih tih informacija uspelo istaći ono što jeste bitno. Dugo se vizualizacija posmatrava kao samo jedan korak u procesu obrade podataka i često se on nalazio na samom kraju i ljudi su to jako loše i uopšte preskakali tu proceduru, su smatrali da je nevažno jer ako su već došli do tih podataka nije potrebno da ih oni i adekvatno predstave. Danas vizualizacija možemo reći da predstavlja jednu posebnu, možda ne baš oblast, ali svakako kao jednu vrstu zanimanja, jer postoje eksperti koji se isključivo bave vizualizacijom podataka, a oni pri tome ne moraju biti eksperti za oblast čije podatke oni žele da vizualizuju. Ovde je dat jedna ilustracija kako se to, kako je vremenom i istorijom išla ta transformacija podataka, a isti koncept i danas važi u pogledu prikupljanja i obrade istih. Nezavisno od toga koja se biblioteka ili alat za vizualizaciju koristi, postoje određeni elementi koje je neophodno razmatrati prilikom odabira i definisanje grafikona koji će se koristiti. To su elementi kao su boja, oblik, nijansi, interaktivnost, ali postoje i drugi elementi koji su takođe važni. Ti elementi su neophodni zato što postavljanjem tih parametara, odnosno parametara tih elementa, isti podaci se mogu prikazati na različite načine. A prikazivanjem na različite načine mi možemo istaći različite osobine istih podataka. Kao prvi element vizualizacije boja, boja se najčešće koristi kao jedna tehnika klasifikacije podataka. Treba boje birati na način da one budu jasno uočljive, da su boje međusobno
razlikuju, da je taj razlik u potpunosti jasna. Treba voditi računa da da boje koje se biraju budu u skladu sa samim okruženjem gde će taj grafikon biti predstavljen. I različite boje zapravo treba da iskažu da među tim podacima postoje različite osobine. A ovde prikazani primer je zapravo oblak reči, gde se ovde s desne strane vide legenda, gde su ispitanici bili klasifikovani u različite grupe, a prevansko mišljeno preko svakog od ovih reči se ispisivao koliko je ispitanika te grupe smatrao da je ta reč za njih važna. Različite boje su različite klase. Sledeći element jeste oblik. Oblik treba se može posmatrati isto kao i boja, kao i važan element za klasifikaciju, ali tomu nije prevashodno namena, već se oblik može koristiti kao način da se isti podaci prikažu na različit način, a da se iskažu na različite osobine. Takođe, ovaj primer je to treba da pokaže. On sa leve strane prikazuje apsolutnu brojčanu vrednost koliko ispitanika neke grupe dao odgovor koji se nalazi na donjoj osi. Dok sa desne strane imamo isti taj grafikon koji predstavlja iste te podatke, ali su podaci sada u procentualnom udelu, odnosno koliko je odgovor određenih kategorija ispitanika procentualno dao takav odgovor u toj kategoriji. Ovde se može videti ta razlika koja osobine je potrebno istaći. Na levom grafikonu se je ideja bila da se prikažu kako unutar jednog odgovora ispitatelnici različitih grupa, da kažemo, razmišljaju i smatraju šta je za njih važno. I lakše je tu razliku uočiti nego na grafikonu koji se nalazi sa desne strane. Dok je sa desne strane ideja bila da se upoređuju kako ispitanici iz istih kategorija daju odgovor različite odgovore, gde sa desne strane to lakše uočiti. Takođe, ako se ovi grafikoni posete na naviku koji dat, može se prevasko miša preko svakih od ovih podataka ispisati i njihova brojčana vrednost, odnosno numerička vrednost. Nijansa je, opet kao i boja, se koristi za klasifikaciju, ali je potrebno ima jedan dodatna osobina, a to je da ako je reč o nekim, u ovom slučaju, odgovorima koji se mogu dobiti svoju neku numeričku predstavu i da se ti odgovori mogu međusobno porediti, da kažemo po težini ili po vrednosti, onda je nijansa boja nešto što je jako zgodno za predstavljanje koliko je neki da se iskaže koliko je kontrast između onih najnegativnijih i najpozitivnijih odgovora. Ovde su ispitanici bili klasifikovani po zemljama za koje su naveli i prema odgovorima kojima su dali. Siva boja je odabrana kao neka boja koja je poprilično neutralna i samo iskazuje najnegativniji odgovor, dok je prema ostalim tri odgovora koji jesu pozitivni, ali se ta pozitivnost može rangirati, da kažemo, tako su i boje dodeljene, da najtamnija boja predstavlja najnegativniju u tom kontekstu, dok je svetla boja predstavlja najpozitivniju traženi odgovor. Isto prevasko mišlja, mogu se te vrednosti pročitati. Ovde je sada predstavljena interaktivnost, jako možda u današnje vreme najvažniji segment. Interaktivnost se treba biti obazriv prilikom implementacije iste iz razloga što se može desiti da korisnik nije siguran, pogotovo ako nije reč o nekom koji je vešt sa računarskim tehnikama, da barata sa svim neophodnim elementima koji se od njega očekuje. Ovde na jedan veoma jednostavan i lak način data mogućnost korisniku da može da iste podatke predstavi bilo u apsolutnoj vrednosti, bilo u procentualnom udelu. I neophodno je, ovde je bilo, mogu je naravno neka druga boja biti odabrana, recimo crvena ili zelena, ali razlog za odabir ovakvih boja jeste što su sam grafikon uklopljen u okruženje gde se isti nalazi. D3 biblioteka je biblioteka koja se može primeniti
kada je potrebno kreirati neki složeni oblik grafičke interpretacije. Sama biblioteka je jako zahtevna, pogotovo za korisnike koji nisu, da kažem, vešti programeri i nudi veliki broj pratećih funkcija koje nisu nužno vezane za samu grafičku interpretaciju, već i za obradu podataka i nude i ostale funkcionalnosti, tako da sam proizvod primene te tri biblioteke može biti nešto što uopšte nije grafikon. Takođe postoji veliki broj primera dostupnih koji se isto takođe jesu grafička rešenja, ali ne može se reći da predstavlju grafikon i predstavlju neku vrstu vizualne predstave podataka. Moje lično iskustvo jeste da se da biblioteke primenjujem sa klijentske strane i na taj način doslovno pratim pravila otvorenosti, ali se i postoje određeni paketi koje nude da se biblioteke primene i sa serverske strane. Biblioteku karakterišu tri osobine, to je kompatibilnost koja omogućava da se sa lakoćom može integrirati sa već postojećim JavaScript kodom, da se može bez problema ugraditi s nekim dodatnim bibliotekama ako je to neophodno i da prosto može pratiti neke druge, možda ako cilj same aplikacije nije neka vizualna predstava, može se bez problema integrirati. Druga osobina jeste mogućnost obrade greške. Postoji određen broj funkcija i metoda koje omogućavaju da se izuzeci, ako se do njih dolazi, uhvate, obrade, ispišu ili sve što je za to neophodno. I performanse, sama osobitnost da se performanse mogu podesiti jeste posljedica toga što je način definisanja grafikona poprilično složen. To omogućava korisniku koji kreira grafikone da se prilikom njegove implementacije spusti na najniži nivo, da svaki podatak pojedinačno obradi ako je to neophodno i na taj način ako smatra da neki podatak treba drugačije biti vizualan, on to može učiniti putem ove biblioteke. Ovde je dat samo jedna mala tabela koja treba da istakne koje su to važne karakteristike ove biblioteke. To su zahteva dobre programerske veštine. Nije možda za nekog ko se počinje se bavio je teže da napravi svoj prvi, da kažem, grafikon. Vrlo je bogata biblioteka i visok stepen prilagođavanja problema, to je sama posljedica mogućnosti spuštenja na niži nivo podataka. ChartJS biblioteka posjeduje jednostavan interfejs za implementaciju za razliku od te tri biblioteke. Postoji veliki broj implementiranih primjera i jedino što je od korisnika neophodno jeste da pripremi podatke koje želi da vizualizuje. Transformacije grafikona je nešto što kod E3 biblioteke nije to lako uočljivo i ne postoji baš u obliku kao što je u ChartJS biblioteci. Reč je o mogućnosti da se uz pomoć promene samo nekoliko parametara može recimo grafikon iz bar charta transformisati u grafikon koji je recimo u obliku pite ili u obliku stava ako je to neophodno. Problem nastaje kada korisnik želi nešto više, ako je on zamislio da bi želeo da kreira grafikon koji nije predviđen od strane samih, da kažem, autora ove biblioteke ili drugih korisnika ove biblioteke, tada je neophodno razviti i možda neki prateći deo programskog koda koji nije sastavni deo procesa kreiranja grafikona, a jeste neophodno kako bi se premostilo taj nedostatak što biblioteka ne nudi mogućnost prilagođavanja nekom željenom grafikonu. Prednost ChartJS biblioteke kao i D3 biblioteke, odnosno neke ostale biblioteke, jeste što je ona, imajući u vidu koliko dugo postoje, jesu mogućnost da se one prilagode u radu sa savremenim tehnologijama, tako da one postoje određeni paketi koji su javno dostupni i mogu se integrirati da rade sa Angular ili React okruženje. Također data je kratka tabela najbitnijih elemenata. Posjeduje manji skup definisanih grafikona u odnosu na D3 biblioteku. Teže prilagoditi grafikon konkretnoj implementaciji u pogledu samo ako korisnik želi nešto više. Jednostavno je za primjenu.
i ovako se integrira sa postojećim javaskrit kodom. Ono što treba zapamtiti sa ove prezentacije jeste da, iako predstavljene biblioteke su namenjene sa kojim se sistem cilje, odnosno da se vizualizuju podaci vizualizuju, one poseduju određeni broj funkcionalnosti koje nisu sam deo vizualizacije. Takođe, prikazano je da između ove dve biblioteke, iako su sistem cilje koriste, postoje znatna razlika između njih. Određeni prikazani elementi vizualizacije treba razmatrati nezavisno od toga za koje se koristi konkretno rešenje opredeli prilikom implementacije svog vizualnog rešenja. Navedene biblioteke su samo neka od ponuđenih alata koji se mogu koristiti. Postoji veliki broj i drugih alata koji su takođe spadaju u kategoriju alata otvorenog koda i koji su takođe JavaScript biblioteke, i preporučuje se da korisnicima da istraže ako postoji neka specifičnost koja njih interesuje, možda baš te biblioteke nude to što njima neophodno. Ovde su dati korisni linkovi. Prva novinka su linkovi do samih biblioteka gde se one mogu preuzeti. Jako su dobri portali koji gde se te biblioteke nalaze iz razloga što nude da se bez da kažem, implementacije grafikona na nekoj lokalnoj mašini vaši podaci samo uploaduju i primjenu na već internet generisanom grafikonu, tako da korisnici mogu u realnom vremenu bez previše truda samo da pripreme svoje podatke, mogu ispitati kako bi taj grafikon prilike mogao da izgleda, da li se to njima vremenski isplati, da li to ono što oni žele, pa naknadno da biblioteku preuzme. I treći link jeste link do samog portala Nifos projekta, u okviru kog su i realizovali sva ovde predstavljena rešenja, gde se mogu pronaći detaljnije informacije o tome kako su ovi podaci dobijeni i obrađeni. Ako neko ima neko pitanje ili može postaviti, može mi naravno pisati. Hvala. Mi imamo malu, ali odebranu publiku iza mene razmeštenu na bezbednoj distanci. Hvala na lepoj prezentaciji. Ja imam jedno pitanje. Tamo smo videli nekakve linkove gde mogu da se pogledaju rezultati i Biljana nam je dala u chatu odličan link za interaktivne grafike za Nardus. Sad moje pitanje je gde ste vi učili vizualizaciju? Kakav je community, kakvi su izvori za učenje ovoga? Jer ja mislim da ovo je jedna jako teška i zahtevna oblast. Pored toga što neko mora da zna da programira, mislim da bez toga nema šanse da se bavi vizualizacijom na ovom nivou. Mora da zna i neke elemente, da kažem, umetnosti, koje boje s kojom se slažu, kako dobro predstaviti prezentaciju. Mislim, to su i veštine, ali imaju i ove različite aspekte. Vizualizaciju sam sam, nisam imao prilike kroz neke predmete detalje da ih izučavam na fakultetu, već sam ih sam istraživao i biblioteke tražio sam, ispitivao kakav je stav drugih community-a po tom pitanju. Što se tiče poznavanja samog, ako je u pitanju slaganje, kao što ste rekli, boja, oblika, uglavnom je to neka je bila povratna informacija korisnika koji su to koristili i poprilično sam lično bio otvoren ako neko kaže želeo bih da ovaj grafikon izgleda na ovakav i ovakav način, odnosno oni im na takav način i bili prilagođeni. Jedno blic pitanje, kad bi neko hteo da zloupotrebi vizualizaciju, da na pogrešan način prenese informaciju, je li to moguće? S obzirom da je ovo je razvijeno baš iz tog razloga što u JavaScript jeziku i baš sa klijentske strane iz razloga da se doslovno prati taj koncept otvorenosti, kako bi korisnici koji žele da preuzmu podatke, da lično u svojoj mašini to istestiraju, bez problema ako imaju neko malo većeg znanja iz računarstva, mogu preko pretraživača preuzeti celu JavaScript, tu kastomizovanu biblioteku,
ili i podatke i pokrenuti u svega par klikova na svoj računar. Hvala puno. Mi vas pozdravljamo. Hvala. Zapravo u istoj ulici, skoro preko puta, ali na različitim lokacijama. Puno pozdrava za vas i Biljanu i vidimo se ovaj prvom prilikom. Prijetno. Hvala, prijetno.